Ovo sledeće igra će već sigurno bolje ići. Koja je vaša prva kombinacija? Zvezda i tri srca. Zvezda i tri srca. Skočko i tri trefa. Jedan pogođen na pravom mestu. Četiri skočka. Ništa. Karo, tref, karo, karo. Da vidimo sada. Tri pogođene, samo jedan nije na mestu. Karo, karo, tref. I? Pik. Sva četiri pogođena, nađite i mesta. Karo, pik, karo, tref. I ovo je prava kombinacija, poeni za Zorana. Koja je vaša prva, Vlastimire? Pik, pik, karo, karo. Dva pika i dva karoa. Jedan pogođen na pravo mesto. Pik i tri herce. Jedan pogođen na pravo mesto i dalje. Pik i tri trefa. Vidimo sada. Jedan pogođen na pravo mesto. Pik, skočko, skočko, zvezda. Bravo, bravo. Nije I dobijate bravo, dobro poene ovdje. Prelazimo odmah na petu igru, igru ko zna zna i ovo je prvo pitanje za naše takmičare. Subjekat koji stoji u nekom zavisnom padežu bez predloga ili drugačije? Ili drugačije kako? Logički subjekat. Idemo odmah na drugo. Ko je komponovao simfonijsko delo Bura? Ko je kompozitor? Tačan odgovor je Petar Ilić Čajkovski. Idemo na treći odmah. Koje je bilo drugo ime grčkog mitološkog junaka Parisa? Bilo je? Bilo je Aleksandar. Idemo na četvrto pitanje. MI-6 je tajna obaveštajna služba jedne države. Ko je? Vlastimire? Velike Britanije. Tačno. Idemo na sledeće. Ona glasi. Dentes, kanini su, sekutići, očnjaci ili kutnjaci. Vlastimire? Očnjaci. Tačno. Idemo na sledeće pitanje. Ono glasi. Kojom bitkom je u junu 1913. godine počeo drugi Balkanski rat? Ovo zna Zoran. Na Bregalnici. Tačno. Idemo na sedmo pitanje. Iz koje antičke tragedije je ličnost Kreont? Iz tragedije Antigona. Idemo na osmo pitanje. Ko je režirao film u hrvatsko-srpskoj koprodukciji koji se zove Nije kraj? Tačan odgovor je Vinko Brešan. Pretposlednje pitanje glasi. U kom veku je Vasco da Gama pronašao pomorski put za Indiju? U kom veku? U 16. Nije? U 15. U 15. veku, to je tačan odgovor. Idemo na poslednje pitanje. Srbija je prvi put pod tim nazivom nastupila na olimpijskim igram u Stokholmu godine. Zorane? 1912. Tačan odgovor. I još da odigramo asocijacije. Zorane? A1. A1, Oskar. Šta kažeš? Ona popularnost. Nije. A2. A2, Bondova devojka. Kolona Halle Berry. Tačno. Konačno? Konačno, Gotika. Tako je, bravo. Rešenje kolone B, svod, rešenje kolone V, luk. Rešenje kolone G, epoha i konačno rešenje gotika. U filmu Matiju Kasovica Gotika, Halle Berry tumači glavnu ulogu, gotski luk i gotski svod su arhitektonska obeleže gotike kao umetničke epohe. Na poslednju asocijaciju Vlastimire. A1. A1, Elas. Kolona Grčka. Tako je, konačno. Persija. Nije. Zorane. B1. B1, Tivoli. Kolona B, Ljubljana. Tako je, Grčka, Ljubljana, konačno. Ali konačno je Mona. Nije. V1.
V1 Zavodnica. Da li je konačno Zmaj, Zmajevi? Nije. V2. Hollywood. Šta kažete? Marilyn Monroe možda. Nije. V3. Lara Croft. Kona V, Anđelina Jolie. Tako je, konačno možda. Konačno, Aleksandar. Nije. G4. G4, Aristotel. Dalje je konačno Brad Pitt. Nije, imate već Brad Pitt. G3. G3, Persija. Persija, Aristotel. Kolona G, Grčka, opet. Nije. G2. Osvajač. Kolona G, Aleksandar Makedonski. Tačno. I konačno je Grčka, Ljubljana, Angelina Jolie, Aleksandar Makedonski. Dalje. Oliver Stone. Nije. Zorane, vi? Dalje. Šta vi kažete? Pokušavam da se setim. Dalje, da ne bih uzimao vreme protiv. Zorane? Prepuštam čas protivniku. Hoćete li iskoristiti? Ja ne mogu da se setim kako se zvala majka Aleksandra Makedonskog. Tako da dalje. Zorane? Možda nije sportske, kažemo da je Olimpija konačna. Jest. Pomogli ste protivniku. Olimpija je konačno rešenje. Olimpija je drevni grad u Grčkoj u kojem su se održavale olimpijske igre, sportski klub Olimpija iz Ljubljane. Majka Aleksandra Makedonskog zvala se Olimpija, a u filmu Aleksandar Olimpiju je igrala Angelina Jolie. Na kraju ove drugi finalne slagalice, ovo je rezultat. Zoran je osvojio 153 poena, a Vlastimir 250. Vlastimir, jeste zadovoljni? Jesam, rezultatom opet je bilo malih propusta, ali ne gleda svako dobro rezultat u zubu. A vi nikad niste zadovoljni. Pa to je jedini način da se ide napred. Dobro, ako je to vaš recept, onda u redu. Mnogo sreće, sutra ste na plavoj poziciji, u ovoj poslednjoj odlučujućoj, pa se vidimo. Zorane, šta vi kažete? Nema što da dodam. Znači, da bi se bio uspešan u ovoj igri, treba biti dobar u svim igrama. Slagalice mi, nažalost, ne ide nikako. Ali dobro. Ništa, vi samo polako sutra potrudite se. Ko zna, možda preokrenete, to se stvarno nikad ne zna. Pa predajam se, još niko nije spasao.